Dobar dan, ja sam Akiko. Reći sam u Japanu pravila stranu šibu. Obično koristimo zelene ume šibe koje su kisele. Ovdje koristim kajšiju koja je slična ume šibi, ali nije kisela. Materijal kajšija oko 6 grama, so 108 grama, malo rakije. Kada ih pravite, molim vas da koristite grubu so kao morsku so ili kamenu so. Operite kajšije, zatim uklonite ostatak peteljike, ako ih ima. Ako je kajšija na tom mjesecu otvorena, ne koristite tu kajšiju. Stavite kajšije u duburu činiju, šipajte pola čašice rakije i promešajte. Ovo je radi dezinfekcije kajšija i lakše će se promešati sa solju. Ja obično stavim sol i urežete peteljike kako se kajšije ne bi pokvarile. Obrišite tacnu rakijom i pokrijte kajšije. Na tacnu stavite teguru sa vodom ili slično. Težina ista težini kajšija. Grubo pokrijte i ostavite 3 dana. Sljedećeg dana otkrijem kako bih probelja. Kao što možete vidjeti, kajšije su ispustite vodu. Ponovo pokrijte i ostavite još 2 dana. Treći dan voda je skoro pokrila kajšije. Stavite u teguru i pokrijte kajšije tako da nema dodira sa vazduhom i ostavite 10 dana. Nakon 10 dana stavite u činiju i na direktno suncevu svjetlost 5 do 10 sati. Ja sam pokrila metalnom mrežom kako putice ne bi jele. Okrenite kajšije 1-2 puta. Nakon 10 sati na suncu možete vidjeti so na površini kajšije. U toku noći kajšije čuvajte u teguri. Ponovite isto sljedeća 2 dana. Nakon 3 dana primijetit ćete da se boja kajšija promijenila i više soli na površini kajšija. To je ceo postupak pravljenja stranih šiba. Na ovaj način možete ih čuvati i više od godinu dana. Ostatak strane vode možete koristiti za salatu. Molim vas da vodite računa, voda je također jako strana. Strane kajšije možete koristiti sa pirinčanim kuglama. Pogledajte sljedeći film. Bilo bi mi drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.